traži, traži pa ćeš naći. Stođe Marjanović, ja sam ga već najavio. Već mnogo dana. Ajmo, ajmo, kaži ti meni sad ovako, pre svega kako si? Pa dobro, znaš šta, dobro, s obzirom na sve ovo što je iza mene, znaš i to otprilike pristojna količina godina, znaš, tako da, da sasvim okej. Okay. Je ti se ovo malo, jesi se lecno, mačice, mašce? Kako da ne, pa toliko si me iznenadio sad s ovim, a sad trulo mi je, znaš, da ti ulazim u priču, znaš. A ovaj, tu, znaš, tu pesmu stvarno nisam čuo, ne pamtim od kada, eto. Ja sam je također čuo pre više decenija, moramo tako da kažemo što ne. Kako da ne. Važno kako ti izgledaš meni i kako si lepo, ovaj, tu energiju vidim da ni miligram te energije ne fali. Pa dobro, znaš šta, ja nekako... A ovo, da. To je posebna priča. I ja ne znam sad ovih sat vremena Srđane koliko ćemo imati vremena da se dotaknemo svih tih priča. Ali krenuli smo od ove pesme koje je u svoje vreme prvo dečko 20 godina ko iznedri ovakvu pesmu, pa šta ti se desilo stvarno, mislim, ovo je jedna vrlo ozbiljna pesma. Pa znaš šta, bila je stvarno ozbiljna pesma, znaš, imala je harmonije koje su bile za to, da, za to vreme, mislim, ovaj, prosto nemoguće da se pravi u nekakvoj muzici koja je bila... Ovaj, potpuno nešto drugačije. Ovaj, ali, eto, znaš, ono, ja sam bio iznenađen, pravo ti kažem, ja sam otišao na taj Subotički festival, to je bila 73. godina, čini mi se, ovaj... I nisam očekivao uopšte da će, znaš, da ću ja nešto uraditi. Pogotovo što je pesma bila totalno, mislim, aj nemoj kažem bukvalno, ali totalni džez u odnosu na sve što se da, što se tad, što se tad slušalo i sviralo. I međutim, eto, znaš, ono, znaš, ponekad ovaj gospodin od Ozgo te pogleda, znaš, i potapše te po ramenu i kaže, izvoli, nema problema. Tako da meni se pasijans od te 73. godine otvorio prosto neverovatno. Moramo da stignemo, Srđane, do te 73. godine, ja bih morao malo da se zakačim mnogo Beograda i sa cele te priče, prethodno Banja Luke, jer ova, hvala puno za sad bih volio da malo promenimo matricu, hvala puno na režiji na ovoj muzici divnoj, doći ćemo ponovo do te 73. godine, ovo se gleda, ova emisija se posebno gleda u Republici Srpskoj, na što sam posebno ponosan, ali, ovaj, da, ajmo malo u Banja Luku, mnogo mi je važno, zato što si ti, gledao sam nekoliko tvojih intervju je čitao, ovaj, pripremajući se naravno za ovu priču s tobom, iako se znamo, mnogo se dugo znamo. I onda posebna ta stavka, ima neke dve stavke u tom životu koje su meni fascinantne. Prvi deo priče se zove Banja Luka, drugi deo priče se nastavlja na Novom Beogradu. Pa onda se ostalo. Ajmo Banja Luku. Pa znaš šta, ja sam se rodio u Banja Luci i to, ono, moram da kažem da je to sredina, multinacionalna sredina, znaš, ono, i tu su izmešane sve neke nacionalnosti. Ja sam živao u ulici koja se zvala Avde Karabegovića, ja koji sam bio Srbin, moj otac je bio Srbin, također moj deda je bio Srbin, moj deda je sa Zlatibora, moj otac, znači, zajedno s njim iz Užica. Znači, ne može biti, znaš, ono, neka pravija linija, znači, koja ti određuje neku nacionalnost, neku pripadnost. Ali svejedno, ja tamo u toj Banja Luci nisam osjećao uopšte nikakvu razliku. Imao sam najbolje drugove koji su zajedno sa mnom živjeli u ulici, koji su bili muslimani, koji su bili Hrvati. Imao sam Vladu Hrvata i imao sam Vehida, koji su bili klinci, koji su, mislim da su se rodili iste godine kad i ja. I mi smo svaki dan bili zajedno. Evo, volio bi isto, to sam već rekao negde, kao, volio bi ako slušaju, slučajno, ako su živi, oba dva momka, to su sad verovatno odrasli ljudi već u godinama, ovaj, ako čuju, eto, volio bi nekako da se pronađemo, ako Bog i sreća da, ja se nadam da ću uskoro ići u Banja Luku, da ću tamo svirati isto. Tako da, mislim, mnogo mi lepih stvari vezuje za taj grad. Grad koji je prepun zelenila, koji ima reku Vrbas, isto tako jako zeleno, nadam se da još uvijek take boje. Grad u kome se meša istok i zapad, u kome se meša svašta, jel? Ali grad sa najlepšim ćevapima, grad sa prelepim devojkama, da, grad sa u proleće koji ima posebnu emociju, mislim, sa svim tim kad sve pokulja i kad sve pozeleni polako. Tako da tamo sam završio ono 4 razreda, ta nekakva prve te osnovne škole. Upisali su me sa 6 godina, pošto moja majka bila učiteljica. I onda je ona, ja sam bio sin jedinac, onda je ona naravno volila da to njeno dete bude sve kako treba. Super, znači, ono, da. Da bude. Znači, onda sam, ja morao da idem u muzičku školu istovremeno zajedno sa ovom osnovnom školom. Svirao sam klavir koji nisam voleo, znači, ono, i išao sam tamo u muzičku školu.
Direktor moje osnovne škole je imao, izvini, je imao, to je bio jedini klavir u celom tom kvartu gde sam ja živao. Priča za papir. Da, da. I rolo papira i gde su nacrtane klavijature, pa čekaj. Tako, pošto nismo imali, pazi, novca, stari nije mogao da kupi klavir. A drugo, znaš šta, mislim da oni, njih dvoje, otac i majka, da nisu baš bili sigurni da li treba da investiraju uopšte to, da li ću ja to da guram, znaš. Nego, ajde prvo da vide, kao, znaš, i tako, tako meni to izgledalo kasnije. I onda nismo imali klavir, ja sam imao taj neki, neku rolnu papira na kojoj su bile nacrtane dirke od klavira i tako sam vežbao klavir, znaš, na pamet vežbaš, znaš, ono. Onda kad dođem u školu, onda se dokopam klavira kad bude prazan prostor, kad niko od đaka ne vežba, a pošto sam bio najmanji tamo, razumeš me, onda sam ja teško se sastavljao s klavirom, jer se uvijek ovdje beži, znaš, ono, i kao... Oduvaju te. Da, oduvaju me, ali eto, nikako nekako sam uspeo i onda sam eto vežbao tako. I isto kod direktora u školi, to je osnovnoj školi gde je moja majka radila, naravno bila je dobra, direktor imao stan u školi gde je stanovao i imao je klavir u školi. A nisu imali dece i onda sam eto ja kao preko Keve dolazio, znaš, isto ponekad da vežbam. Onda me direktor i njegova žena, koji su bili mnogo dobri ljudi, oni me ostave samog da mi ne smetaju, znaš. A onda kako me ostave samog, ja više ne vežbam ono što treba da vežbam, nego, znaš, nešto mlatim polom klaviru, znaš, kao, ne bili nekako potrošio to vreme. Nisam ga volio. Ali gitaru, to je fascinacija, totalno. I ta gitara prva se iskopa negde u nekom ormanu, među šinjelima, grombijima. Tako je, da, to je bila gitara od mog oca. I stari je, pazi, ja njega pitam, dobro, znaš ti tata nešto da osviraš na ovom instrumentu i to? On kaže, znam, nema problema. Znao je, mislim, jednu ili dve, tri pesme u glave. Jedna od pesama je bila Mansarda, mali stan. Ne znam, mislim, malo ljudi čini mi se zna tu pesmu, možda, znaš, ovi stariji znaju. I onda je on to ponekad uzeo gitaru, ali vrlo retko, i onda bi svirao tu pesmu. Sada mislim da li je to Sanjin tata napisao. Veri mi da ne znam stvarno koja. Stvarno ne znam. To je ta pesma, da. Ali ne znam stvarno da li je on napisao. Ja mislim da jeste, ali neka to, proverit ćemo sa Sanjom. I onda... Ali stara. Stara pesma, jako stara. I ništa, i to. I onda sam ga ja pitao, pa čekaj, pa kako? On kaže, znaš šta, sine, ali da ti kažem ja odmah, ja sviram neki ruski štim, znaš. Mislim, a znam da postoji, kaže, i neki drugi koji se zove italijanski. Pa, znaš, mislim, znaš, tako da ne bi mogao mnogo ti pokažem oko te gitare. E sad, ja sam u startu nisam ni palio nešto mnogo na tu gitaru, znaš, pošto sam taj klavir morao da učim. Ali sam registrovao taj instrument i onda, kako sam polako rastao, znaš ono, tako sam čuo da postoje tamo negde neki Beatlesi, da postoje neki Rolling Stonesi, čuo sam za Led Zeppelin, znaš ono, onda sam čuo za radio Luksemburg, pa sam onda pokušavao na tom radio Kosmaju da to navatam, znaš ovo ono koji sam imao tamo, radio vrlo sličan ovome koji ti imaš ovde u studiju. Ne, ovo je neki, ne, telefunkcija, nego kako beš, tako neki, to je donacija. Tako, ali je takav tip radija, da. Taj, to, taj izgled. Posle smo prepravljali za pojačalo. Tako, je 100% pozadi ima one dve buksnice, znaš, da može da se utakne gramofone, u taj ulaz gramofona se posle uključivala gitara. Pa ništa, znaš šta, onda sam ja tu gitaru počeo da normalno nisi imao gde da naučiš tu gitaru, znaš, ko da te nauči, kako da nauči, nije bilo profesora, niko to nije radio u to vreme, niti je to instrument koji u to vreme bio shvatan ozbiljno u tim muzičkim školama, to mislim, to je bilo bez veze. I onda sam pokušavao da nekako ja malo to prosviram kao to što čujem, znaš, to što na tom radio Luksemburgu uhvatim, međutim, to je bila nemoguća misija, znaš, ti da bi nešto skido, ti možeš to da preslušaš po nekoliko puta, da možda pustiš, a sa čega da pustim ja radio Luksemburg, to je jednom i nikad više, jel? Međutim, moj jedan od dobrih drugova koji je sa mnom u razred, njegovi tata i mama su bili neki diplomatski predstavnici, otac mu je bio neki predstavnik u Londonu i onda je njegov otac njemu stalno slao single ploče, znaš, i onda smo mi na neki način, znaš, ono, ko klinci pravili neke žurke, proslave rođendana kod njega kući, pošto imao veliku gajbu. I onda bi on tu puštao te singlice. A zvao se Riči? Riči se zvao, bravo, da, Vojkan se zvao, a mi smo ga zvali Riči. Riči. Riči zato što je bio puno bogat, bogatiji od svih nas. Riči nije imao sluha, ali ušao u orkestra, ajde i to da kaže. Tako je, tako je. I on je svirao. Riči je živ zvao. Mislim da jeste, da, kako ne. Ako slušao, nemoj se ljutiš. Tako ide fama ta Riči, kosmička priča je ovde. Neće sve da kaže, ali zato sam tu ja. Nema ljutiš. Da, neće se ne ljuti sigurno, to su mi baš bili dobri drugovi. I mi smo išli, znači, u tu osnovnu školu Lenjin, znači to je škola koja je preko puta fontane u centru Novog Beograda. Ja sam skupio bend, znaš, već smo mi svirali. Očevu gitaru sam istesterisao skroz, za te akustične sam pravio električnu.
To su bili magneti da se kupe u muzičkom magazinu. Divne gitare smo ispunuštavali u gradnju tih magneta. Ja moram da kažem za one koji ne znaju, da moram da kažem to odakle potiče naše poznanstvo i naše prijateljstvo. Samo za trenutak, ajde kaži. Da, ti si stanovo jedan soliter dalje od mene, jel? Ne, ovako ide. Lenje škola, ovde tvoj, a ovde moj soliter. Između ono veliko igralište. Igralište, jeste. I ulaz, vrako bitna stavka u celoj ovoj priči, i tvoj i moj, dakle, ulazi. Reći vam posle zašto. To je fakultet. Ti ulazi se zovu fakultet, univerzitet čak, ali o tom potom. Samo, ajmo sad ovako. Ja predlažem da ti i ja sad budemo zajednički muzički urednici, pa ću ja da kažem neke pesme, a ti ćeš da kažeš šta bi volao u ovom trenutku da čuješ. I danas ćemo promovisati novi spot, dobri moj, ali čak bi ja možda čak dva. Ajmo da krenemo od ovo sad poslednje, ali posle toga ćemo možda još jednom to da vidimo. Broj 6. Ma super, ej, super. Ajmo mi dva puta ćemo. Sa neba samo ti znaš koliko mi treba, nema smisla baš ništa, prazno je bez nje, pa valjda znaš koliko volim je. Bože moj, ti što možeš sve, neka ova suza bar stigne do nje, ti si zadnji i poslednji moj drug, život me je uvek vrteo u krug. Ako izdaš i prodaš i ostaviš me ti, drugih nema više, otišli su svi. Bože moj, bar malo misli sad na mene, ne daj stari da i ovo sve uvene. Dobri moj, kazna je to možda sam i činio zlo, samo da bez nje, ti si jedan i tebi se moli, svi ti dođu onda kad ih nešto boli. Ako izdaš i prodaš i ostaviš me ti, drugih nema više, otišli su svi. Bože moj, bar malo misli sad na mene, ne daj stari da i ovo sve uvene. Dobri moj, znaje to možda sam i činio zlo, samo daj da opet bude tu. Dobri moj, znaje to možda sam i činio zlo, samo daj da opet bude tu. Bože moj,
što vidiš sve, da li znaš kako je bez nje, dobri moj. I ova tišina nešto znači, jel da? Kako ne? Mislim, meni da. Da, pa i svima nama. Ovako da se odgleda, ovako zato smo čutali i sačekali kraj spota. A sada vi, izvolite, odakle zovete? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav. Ne možem se poslušiti, da moram Srđana Marjanovića. To je otprilike moja generacija. Ali imam pitanje za vas nešto. Izvolite. U ovom periodu, recimo, kad nije popularno zvat političara, ja mogu gledati da kažu ovo ili ono, da li postoji mogućnost da Bora Đorđević, kog izuzetno poštujem, bude gost vaše emisije? Bio je, bit će. Telefoni u cijeli. Bit će. Ima jedan, ovaj, efe, ja da dozvolim sebi. Ako je Bob Marley, recimo, dobio Nobelovu nagradu, onda Bora Đorđević najmanje zaslužuje ne nacionalnu penziju, nego da bude član Akademije nauka. A što? Pa eto zato što bi on sigurno više nego kompletna Akademija nauka doprinio našem, ostvarivanju naših nacionalnih interesa, kad niko neće ili ne smije ili šta ja znam iz kojih razloga. Eto, to je moje skromno mišljenje. Ja dozvolila sebi. Vi ste dozvolili sebi, imate pravo na to. Ovdje jeste takva postavka da svako može da kaže svoje. Ako može. Naravno, bio je Bora Đorđević, ovdje čitao nam i pesme neke i bilo je super druženje i svi smo mi drugari, svi se mi jako dobro znamo. Čovjek je filozof. Hvala vam puno na ovom uključenju. Molim, prijatno. Prijetno, svi smo nekako uvezani i Bora Čorba je u tvojoj nekoj priči također izuzima određenu mjestu. Da, to je moj drug, znači veliki, on je počeo zajedno sa mnom da peva u Ateljeu 212. Tako je, Isus Hristo Superstar. Audiciju ste polagali. Tako je, polagali smo zajedno audiciju i oba dvojica bili primljeni. Tako i puno ljudi iz Ateljeja 212 u stvari kasnije napravilo ove karijere u popi rock muzici, to je Snežana Jandrlić, to je bio Zlatko Pejaković, nekadašnji pevač Korne grupe, čak Zlatko Golubović, isto legendarni pevač koji je nažalost nije više sa nama. Da ne nabrajem puno ljudi, znači, a Bora je posle sa mnom, ja sam, kad sam radio prvi album, pošto smo postali veliki prijatelji, Bora je imao i grupu Zajedno, grupu gdje on i tri devojke su, imali bend baš koji je baš insistirao na višeglasnom pevanju i onda je Bora kumovao na tom albumu, odnosno na mom prvom albumu gdje sam ja to uradio zajedno s pomoću grupe. Bora je sa svojim bendom pevao prateće vokale, pošto se vokali nisu snimali kao danas, znaš, sa nasnimavanjima i tako dalje. Nego 3-4 sat. Nego je sve bilo na 3-4 sat, eto. Tako da, mislim, divno je što se javila i što je, jedino ispravka jedna mala, nije Bob Marley dobio, nego Bob Dylan. Bob Dylan, da, pogrešio, ja sam to isto primetio, ali dobro. Znate šta, bio je Bora Čorba i bit će ponovo, ne vidim razloga da ne dođe, samo se dogovorimo kad se dogovorimo, eto, kad se nađemo. Malo je ovo rano za muzičare, ali Srđan ovdje prisutni Marjanović je ranoranilac, uslovno rečeno. Za pojmove muzičare 8 sati ujutru kad ti profunkcionišeš, jel tako kažeš, jel tako, to je neko tvoje vreme, 8:30, jel? Znaš šta je problem sad? Ja pošto sad eto kao se pojavljam, jel promovišem taj koncert koji me čeka u četvrtak 2. marta u Card Blanche u Zemunu. Onda sad nekoliko emisija je bilo pa kao ujutru i onda kao, jel bi mogo nešto uživo da nam ociraš, znaš? I sad ja, pazi sad da ne, znaš, to je, znaš, sad trulo je da odbiješ i da onda ispašće kao, eto, nećeš uživo da pevaš. Uvijek kažem, oću, nije problem. Pošto sva sreća sviram gitaru koja nije teško poneti i onda može uživo da se peva. Ali ljudi ne znaju, ovi koji se ne bavaju muzikom, da je pevačima i muzičarima jako teško da pevaju ujutro, ali se glas još ne otvori. Znaš, i onda, teško, da. Znaš, može se desiti te neke visoke tonove ako imaš u pesmama, teško možda ih otvoriš. Da, ja ih imam, nažalost, da, ali svejedno, onda barem uzmem, pa znaš, dok se vozim kolima prema
licu mesta, onda se raspevam, znaš, u auto malo, znaš, da se glas otvori da bi mogo to da opevam. Ali u pravu si, znači, muzičari nisu ranoranioci. Znaš, obično se i radi do kasno u noć, onda posle toga kad se završi posao, onda se obično sedne pa se popije neko pićence, malo da se predahne, ovo ono. I uvijek je tu neko društvo i, znaš, onda se obično kasno legne. A onda je teško rano ustati, jel? Tačno tako. Kad si rekao predah, imamo jednu divnu obavezu da u ovom trenutku najavimo jedan kratak prilog. Svetoslavsko zvonce, organizacija Srpske pravoslavne crkve za decu. Predahnut ćemo od ove priče za kratko, za dva minuta, pa se vraćamo našoj pričici. I odmah te pitam da nastavimo priču vrlo brzo dalje, tokom već možda sljedeće nedelje, jer ovo je tako jedan opus životnih priča da jednostavno mi žao, da ne vjerujem da ćemo stići trećinu, da danas kažemo. Ma nema problema. Pa sigurno. Već 5 godina, dakle, Svetoslavsko zvonce vodi najtalentovaniju decu i đake iz Srbije i Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i Crne Gore na krv. Oni tu idu po nagradi, dobijaju zaslužnu nagradu, ali tamo uče o tragičnoj slavnoj epopeji iz 1916. godine kada se srpska vojska posle albanske Golgote iskrcala na to grčko ostrvo. Ja molim sada tu kratku reportažu kako je ta proslava izgledala. Niko nije pomogao Srbiji kao Grci i pomoć tog bratskog naroda potrebna je i danas kada Srbija treba da sačuva Kosovo i svetinje na Kosovu, rekao je patrijarh srpski Irinej na svečanoj akademiji okupljanje krpljana 5 godina projekta Stopama naših predaka. Patrijarh je podsjetio da je srpska vojska tokom Prvog svetskog rata našla spasenje na krfu, izmučena glađu i hladnoćom. Tu se oporovila, zahvaljujući dobročinstvu i ljubavi krpljana i nakon 2 godine vratila u zemlju da je oslobodi. Oni koji nam otimaju Kosovo žele prvo da nam otmu svetinje. Imamo veliku potrebu za pomoć i nadam se da ona neće izostati, naglasio je Irinej. Nakon uvoda u stihove pesme Tamo daleko, emotivnih sastava učenika koji su išli stopama predaka, marša na Drinu, pred publiku je izašao i specijalni gost iz Grčke, gradonačelnik Krfa Kostas Nikoluzas. On je rekao da, poput naših predaka, i mi danas moramo da se oslonimo jedni na druge. Zamenik gradonačelnika Beograda Andreja Mladenović i predsjednik opštine Palilula Aleksandar Jovičić najavili su veću podršku projektu u stopama naših predaka. Milion neki priča. Da. Ovo su deca, dakle, imali su tu svoju proslavu i vidim da je bilo divno i nadam se da će i sada imati svih 14 dana, ranije je bilo to po 10 dana na krfu, evo sada sam shvatio da će to biti i duša. Ali da se vratimo i našoj nekoj priči, praktično ne znam kako, malo smo na početku čuli pesmu Tražim i onda smo ušli u tu neku priču kako je to bilo frapantno i fascinantno za to vreme da neki dečko koji je učio se na neka 3 akorda koje smo učili i razmenjivali na tim čuvenim ulazima i da se vratimo priči još malo o ulazima. Kako je ta škola bila za tebe? Ajde, ova muzička škola, tu se učilo što se učilo podmoranje, a ovo je bilo nešto što se volelo i gde smo istrčavali. Tad nije bilo ovoga fascinacije ovim i sedenje ispred monitora i tako da. Mi smo sedeli na ulazima. Zašto? Da, pa ja moram da kažem, već sam to nagovestio, da si ti bio isto jako talentovan kad je muzika u pitanju i da si kasnije čak imao jednu vrlo ozbiljnu karijeru, da si bio priznat kompozitor, da imaš puno svojih pesama koje su bila veoma uspešne i da si ti nastupao zajedno sa svojom sestrom Tamarom i da si imao duet Tamara i Nenad. Mislim, to je bilo vreme akustičara. Tako je, i da ste bili baš onako i dosta popularni, čak ste na toj Subotici dobili i neke nagrade isto. Isto, tako na toj istoj. Tako je, na toj istoj. I a opet da kažem da je taj festival u Subotici bio ono najznačajniji, čini mi se, festival u to vreme u toj staroj Jugoslaviji. Bez obzira uz dužno poštovanje svih ovih ostalih festivala, Zagrebački, Beogradsko proleće, šta ja znam, Slovenska popevka, da ih sada ne nabrajam, Mac Fest tamo u Makedoniji i tako dalje, ali Subotica je bila meka koja je objedinjavala sve te
sve te teritorije bivše stare Jugoslavije i tu su dolazili iz svih krajeva i gotovo da nema zvezde jugoslovenske koja nije prošla kroz tu Suboticu i koja ta Subotica nije na neki način bila odskočna daska i onako neka najznačajnija afirmacija. Meni jeste, ja sam znači zahvaljujući toj Subotici i toj prvoj nagradi tamo, ja sam dobio i šansu da snimim prvi singl. Otvorila su mi se sva vrata i sad, da ne dajem s tom pričom, se vratimo ulazima. Gitaru nisi mogao da naučiš nigde, znači nije bilo škole i mi smo sedeli upravo po tim ulazima koje ste spomenuo i tako prebirali po tim žicama, pokušavali nešto da naučimo. Bilo je momaka starih koji su ponešto i znali. Ja sećam ti ga, pamtiš vjerojatno momka koji se zvao Štale, Štako se prezivao, da, i on je nekako znao najviše, znaš, i onda sam ja stalno čučao, kod njega on je bio stariji sigurno 5-6 godina i onda sam ga molio da mi pokaže akorde, da me nauči još ti, imam gitaru. Eto, i tako se učilo. Kasnije sam provalio da mogu da napravim od te akustične gitare tu električnu, koju sam pretesterisao, prebuđio, kupio magnet za električnu gitaru koji se prodava u muzičkom magazinu, mogli ste kupiti samo taj elektronski deo koji se zakači za gitaru i onda kao dobijete kvazi električnu gitaru. I ja sam to naravno radio, ali pošto nisam imao pojma o konstrukciji gitare, kako je gitara uopšte napravljena, ja sam je pretesterisao uzduž da bi dobio da bude poluakustična, razumeš? Onda onaj vrat više nije imao na čemu se drži i sad ja kad je naštijam, ona se krivi ovako, razumeš? I onda ti se žica odmiču jedno 5 cm ovako i ona više ne štima. Ali to nije bilo važno uopšte, ja sam je štimao tako što sam je na tezu stalno, znaš, ovo i tako sam svirao. I to je sve nekako funkcionisalo za divno čudo. Kasnije sam od mamine daske za sečenje mesa, to je velika daska bila ovako, od nje sam onda isto seko pravio, znači neki oblik gdje imam električnu gitaru, pa onda ovaj vrat od ove, pošto mi se nije dopadala, se krivila, onda sam taj vrat uzeo, pa nabuđio na ovo, pa ušrafio šrafovima, pa ne znam, ali opet je to sve bilo kvazi, jel, to sve nije bilo ništa kako treba, ali opet funkcionisalo. I onda polako sam, naravno, učio sve više i više, pošto sam toliko volao taj instrument, da je god bi nešto našao, ja bi to upio. Sve neke sveščice, gde bilo je par knjiga koje si mogu da kupiš u tom muzičkom magazinu na Terazijama, gde se nešto kao, eto, učila gitara. Akordion. Da, sam da naučiš tačke, jeste. Pa sam ja to sve ljuštio, pokušavao da naučim. Normalno, Novi Beograd je bio meka bendova, bre. Ljudi sad... Mnogo bendova, uliči. I mnogo ljudi, recimo, ljudi ne znaju, na primjer, da... Ajde, ti si bio tu isto, ti si svirao isto, onda Vanja Bulić, znači poznati novinar, publicista, pisac, sad već kako god hoćete, voditelj, čovjek koji ima stvarno puno tih profesija u sebi, on je isto bio, on je isto počeo kao rocker, on je imao bend koji se zvao Zlatna Sidra i oni su bili najstariji, oni su bili još stariji od nas i oni su svirali igranke tamo u paviljonima, to je isto deo Novog Beograda. Novi Beograd je bio kao geto nekakav, ne znam sad kako bi to nazvao, pesak, nekoliko li se solitera, taj stari deo koji se naslanja na Zemun. Mi smo više bili okrenuti Zemunu nego smo bili okrenuti ovom vamo gradu preko reke. Ali je bilo živo, znaš, svaka ulica imala po nekoliko bendova. Ja sam vežbu u moje zgradi, čak sam dobio od kućnog savjeta, dali su nam i podrum neki da možemo da vežbamo. To ti klubovi smo imali, u svakoj zgradi je bio po klub. Tako je, bilo klubova, znači ja sam svirao tamo skoro svaki vikend, svake subote nešto. To je sve bilo, to je gerila bila u stvari, sve je to bilo, znači s pomoć štapa i kanapa, ali se sve dešavalo, znači sve je bilo prelepo. I uopšte puno lepih uspomena me vezuje za taj Novi Beograd i onako s radošću se sećam tog nekog detinjstva i te mladosti koju sam proveo tamo. Ajmo Srđane sada da malo poslušamo jednu pesmu koja, ako se me ne varim, a mislim da se ne varim, mi smo jednom drugom govorili vi, nastala je na jednoj ruskoj turneji. Ili je to tako nešto? Pa nastala je na turneju u Sovjetskom savezu, a posle sam ja finiširao, sam posle otišao sa velike turneje u Sovjetskom savezu, sam otišao pravo u Bitolj, u vojsku, znaš. Jo, kome pričaš, ja utiva ti u Bitolj, super, ajmo dalje. Ovu pesmu znate, dakle, sada se opustite, uživajte kaficu, pretpostavljam imate čaj, šta god, ajmo ovako, broj 8. Thank you.
vidim da joj oči sjaje. I samo na tren, a ruke nam se taknu, dok novac uzmem, a onda izmaknu. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Dakle, mi se ovdje slatko isčeska smo, nadam se da nisu bili uključeni mikrofon. Čujete li što ošta ovdje može. Šalje se, bili smo baš dobri dečaci, nismo ništa ružno pričali. Ajmo sada da nekako se nadovežemo na ovu priču, da preskočimo malo da priču o Novom Beogradu, ali ostajemo tu za sljedeći put. Broj 10. Punom snagom. Dragi moji drugari, ponovo smo svi zajedno. Svako je na svom mestu, znači sve je u redu. Samo mi nešto ova stolica krca, Ljiljana Petrović i kompozicija Kralj srca. Ti lako pleniš srce svako čim poželiš to. Odeš čim poželiš to. Odeš lako čim poželiš to. Ajde, Srki, sad, kako si, ti se, šta je značilo za tebe u trenutak kad si pozvan u Maksimir? Eto.
Pa znaš šta, pa to je bilo, znaš, pomalo prosto, to je, evo sad ovo, za ljude koji ne znaju isto, to je legendarna televizijska emisija, to je, mislim, prva prava, onako, kako bih rekao, u to vrijeme, znači, avangardna emisija posvećena kao najnovijoj muzici, da, ono, shvataš sve sa zapada što je dolazilo, eto, to je bilo u toj emisiji, naravno, na naš neki jugoslovenski način. Ja sam imao sreću da sam, zahvaljujući tom Ateljevu 212 i tom musicalu Isus Superstar, da sam uleteo u neki vokalni kvartet koji je pratio sve pevače koji su se pojavljivali u Maksimetru. Nas bili su dva muškarca i dve devojke. Ja sam imao sreću da budem jedan od ta dva. Jel? I onda sam bio u svakom Maksimetru kao vokalna pratnja, znači onima koji tu nastupaju. I tako je bilo u početku. Naravno, sve dok posle nisam dobio šansu da ja sam isto pevam svoju pesmu u Maksimetru, naravno niko sretniji od mene, to je bilo to. Ne znam, kao kad bi se sad pojavio, šta ja znam, u Njujorku, na Manhattanu, na nekoj tamo njihovoj najprestižnijoj televiziji. Tim pre što je bio jedan jedini kanal, a to je bila najpopularnija emisija na tom jednom jedinom kanalu, jel? Tako je. Tako da je u svakom slučaju značajno mogao. Ne znam kako si iskopao uopšte ovo, ne znam kako si našao to uopšte. Meni to predstavlja, ja moram da kažem, predstavlja veliko zadovoljstvo priprema. To je ono što se, to su duboko intimni neki trenuci kada ja neki put i vrisnem od sreće, onda dolaze ovi moji da vide šta mi je, da mi je do... Zato što da upravo ovaj trenutak, naravno, svaki dobar posao zahteva dobru pripremu. I onda naravno da mi je to predstavljao veliku radost. I onda tragajući za nekim pričama tvojim, sledeći tvoju priču, ja tragam i onda ko lov na zeleni dijamant, otprilike neki akcijni film se odvija u mom mozgu i onda se jedan trenutak kada ti pričaš o Maksimetru, šta je značilo u to vreme pojaviti se. Ja ne znam koliko ljudi, danas ima 1000 televizijskih kanala, minimum, koji su dostupni i preko, ko zna koliko. I sada tada ti pričaš o jednom, da, jedan je bio, samo jedan jedini. I tu se sada naći u tom nekom izabranom društvu. Prepoznali ste voditelja. Kako legenda glumišta, dakle, Dragan Nikolić, koji je već tada nagovestio način jedan drugačiji. To je bilo nezamislivo da on kaže škrca mi stolica. Ste primetili šta je rekao? Tada to reći na takav način. Ljudi, to je bilo nešto. O tome se posle pričalo dani. Kako vidiš, ne, šta je Gaga kako Nikolić. Ne, da, posle Nacionalna klasa, film koji je... Tragajući za tim, ne, tako sam to našao, da moji dobri srđani, tragajući za tvojom na jednom pričom od jednog od tih intervjua koje si davao poslije neko vreme. I tamo da je naravno mi bilo... onda se podsjetio si mi na sobstveno odrastanje, na sobstveno novi... Ja sam doživio Novi Beograd. Slično, jednostavno slično kao ti, jer to ne drugačije ga ni moguće doživjeti. Ali da se vratimo sada malo, istureće na vreme, plašim da nećemo reći ono što je bio direktan povod tog dolaska, uz obećanje da se ponovo družimo vrlo brzo. Šta se sada događa? Nismo dotakli ni period Švedske, nismo dotakli kako treba ni period odlaska u Sovjetski savez u to vrijeme, te čuvene turneje Long Play. Nismo dotakli ni priču, ti si bio nekima back vokal, praktički vokal, a mnogi poznati kasnije su bili tvoj back vokal. Recimo, jedna moja omiljena pevačica zvana Slađana Milošević, je tako, možemo da pričamo o tome. Ali ja bih sad volio da se posjetio malo ovoj priči. Šta se sada događa upravo za nekoliko dana? Za par dana, četvrtak 2. marta. Evo, ajde sad da iskoristim priliku da najavim taj koncert posle duže vremena. Ja ću opet svirati u Beogradu. Moram da kažem da sviram sad dosta, mnogo više nego u zadnjih godina. Sad, znaš, prosto kao da su ljudi ponovo otkrili Srđana Marijanovića, ne znam zašto, znaš, malo me to podsjeća na ono kako su otkrili Arsena Dedića, znaš, pa, nažalost, čovjeka sad više nema, daleko bilo. Poštujem ga, naravno, iz dubine duše i ne upoređujem se uopšte s njim, ali, eto, u zadnje vrijeme stvarno me ima svuda, znači, evo, pre neko već sam bio u Kikindi, sve su ulaznice bile rasprodane, nije bilo mesta u pozorištu u kome smo nastupali, pre toga sam bio u Zrenjaninu, nešto pre toga u Vrbasu, sada ne nabrajam sva mesta, sad 7. marta sam u Pljevljima, pred sam 8. mart, znači, a eto, 2. marta u Carte Blanche, to je prelepo pozorište u Zemunu, to je opet moj kraj, znači taj deo gdje sam odrastao i znači ulice kojima sam se kretao kao klinac, i baš mi je drago da je taj koncert koji je promocija albuma koji smo malo čas u naslovnu pesmu slušali, Dobri moj. Tako da eto, pozivam stvarno sve koji su iz te priče, koji su iz tog nekog mog filma, koji su emotivni, kojima ljubav predstavlja suštinu života kao što meni predstavlja, ja ih pozivam da dođu, znači, u Carte Blanche i da provedu eto to jedno veče zajedno sa mnom i sa mojim prijateljima. Mislim da će im biti lepo, jer ćemo te večeri stvarno deliti samo one najlepše emocije, da ćemo eto, ja volim pre svega
kad nastupam u pozorištima, znaš, to je ambijent koji meni odgovara, taj mrak i znaš, ono, reflektor na čoveka, neka priča koja je meni jako bliska. I mnogo mi je drago kad se ljudi nađu u tim pesmama, kad se prepoznaju i onda mi je puno srce, eto. Eto, sada neko želi da priča sa nama. Pa da vidimo ko. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Nešo, vaša Molim. Stara gledateljka, pozdravim gosta i vas. I tu smo negdje generacija. Jel da? Htela bi da pitam, da li može da mi nabavi kartu dve za Carte Blanche? Znači, sa Beogradnjaka, Crveno krsta. Može, eto, vi ćete ostaviti samo vaše ime i prezime, pa ćemo ostaviti tamo na spisak i kad budete došli, samo recite svoje ime i prezime. Da kažem možda i za ove druge, da se karte mogu nabaviti preko Ticket Line-a, znači na blagajni u Domu sindikata, na ulazu u foaje Doma sindikata, a također i na blagajni samog pozorišta od 16 do 20 časova svakog dana. I da kažem da ih nema više puno, da je ostalo, nažalost, vrlo malo. Neko priča, ne znamo dakle dolaze ovi fantomski glasovi. Da, nešto, ne znam šta. E to nije kod vas u kući, nije? Izvinite, to 2. marta, je on koliko sata? Jeste, 2. marta u 21 čas. Ja molim samo našu režiju, ako mogu da izgleda to ulaži, da. Da malo se stišamo svi da bismo čuli našu gledateljku. Ma najvažnije je da smo rekli da možete slobodno doći, znači u 21 čas, malo nešto ranije, naravno, 2. marta u Carte Blanche i da će vas čekati ulaznice. Samo se javite tamo na blagajni i recite svoje ime i prezime. Ja ću ga sad zapisati kad vi završite. Recite u režiji tamo samo ime i prezime i bit će sve u redu. Eto. Da, 21 čas, tako? Jest. Recite mi, mogu da vas pitam nešto, iz tog vremena, koje su vam bili ovako posebno dragi? Ko vam je ostao u srcu? Pa Bora Čorba, Srđan, onda Idoli, znači išao sam na igranke. Oni su pioniri bili. Mašinski, kod Vuka. Da. Jeste išli na igranke? Komšije sa Draganom Nikolićem, znači išao sam na predstave u hotelje 212, baš sam išao. Jel vam nedostaje to vreme? Da, baš smo bili komšije. Jel vam nedostaje to vreme? Molim. Jel vam nedostaje to vreme? Kako ne, pa. Kad god ima nešto tako, ja pratim i van Beograda odem. Je tako? Baš je star kraj, društvo. I dalje se družimo povremeno. Dobro, hvala vam puno na javljanju. Srđane, meni će biti drago što ćete otići da ovo pogledate, jer čini mi se da ćete biti u tom trenutku na pravom mjestu. I slušat ćete dobru muziku, u svakom slučaju. Da. Imamo, sad ja gledam na vreme, ja bih volio da pogledam još jedan novi spot, sviđa mi se strašno kako je urađen, ovaj spot što ima ovu tišinu na kraju, jer i tišina je deo cele priče. Jeste, kako da ne. Da se stalno nešto galno. Nekad ne moraš ni da kažeš, znaš, dovoljno je da se gledaju u oči, razumeš me, i da iz njih pročitaš šta s druge strane misli. I u suštini mislim da svako od nas ima tu neku svoju polovinu koju ceo život traži, i sretni su oni koji su je našli, sretni su oni koji još uvijek imaju nekoga koga vole, i naravno ako taj neko njih voli, onda im, tako reći, više ništa i ne treba. A za i one koje niko ne voli, ja se nadam da ćemo tog 2. marta imati dovoljno ljubavi, znači da im to podelimo, pa da i mi zajedno sa svima njima uživamo u tim nekakvim, eto, lepim trenucima kroz muziku. Meni je muzika suština života i ja zaista uživam u svemu tome, i kad pevam i kad radim te pesme, ne pevam ih ja, znaš, sad za Lazo, Đoku, Peru, Milicu, ne znam koga, nego jednostavno pevam ih sebi u suštini, znaš, i onda mnogo sam sretan kad vidim da to pogodi ljude da se pronađu u tim pesmama, onda znam da je to sve imalo smisla, znaš, tako da, eto, to je to. Balad. Da. Bio i ostalo nešto. Tako da kažem samo da je to koncert stvarno samo za one koji su sentimentalni. Znači, ovi koji očekuju, znaš, nešto drugo, to neće biti. A ide proleće, ljudi moji, pa dočekujemo proleće sa Srđanom Marjanovićem uz divne balade, uz divne sentimentalne pesme, imali šta lepše. I dobro razmislite zašto nećete da odete, znači da očekujemo vas tamo, tako. Ako ne možete da odete, nađete neko rješenje da odete. Ajmo sad ovako, da gledamo još malo ovaj spot, divan spot, najnoviji spot, dobri moj, jer tako to je taj projekat. A sve ostalo o romanu Žice, zašto si ga napisao? O nekim drugim detaljima iz života pričat ćemo sljedeći put kad sam budu udruženi. Hvala ti puno. Isto, hvala i tebi. Da posjeti kaficu, nisi pio, to ću posebno ti pitati zašto ne piješ kafu. Ajmo, gledamo, pa prijatno do sutra. Dobro.
Bože moj, ti što vidiš sve, da li znaš kako je bez nje? Ti si jedan i tebi se molim, svi ti dođu onda kad ih nešto boli. Bože moj, pogledaj sa neba, samo ti znaš koliko mi treba. Nema smisla baš ništa, prazno je bez nje, pa valjda znaš koliko volim je.